Maja Marković i Alen Hadrović su svoju ljubavnu vezu počeli u reality show programu Zadruga. Sada, nakon što su oboje izašli iz Bele kuće, naša redakcija ih je ugostila kako bismo popričali zajedno o gorućim temama o kojima se pričalo dok su oni bili u realityju. Podsjetimo, tokom njihovog učešća u Zadruzi, Majin tadašnji verenik Jovica Putniković imao je saobraćajnu nesreću kada je završio u bolnici. Neki mediji su preneli da Maja nije htjela da ga posjeti u urgentnom centru, a sada nam je Markovićeva otkrila šta se dogodilo te noći, kada je saznala za udes, te kada su je izveli iz Zadruge. Mene produkcija izvela, sećam se tačno te noći, otišli smo do urgentnog. Pokušala sam da uđem nekako, pošto sam ja tu i radila, pričala je Maja, pa dodala: nisu uspeli da me puste, nisu mogli, deli, verovatno je i bilo zabranjeno, jer je tad bila korona. To je šok sob, tu ne sme da se ulazi bilo kako. Bila je potrebna oprema, maska i ostalo. Dobila sam informacije od A do Š, sve su mi rekli, koje je stanje, koje su povrede. Tad, u tom trenutku, bila bih uz njega, rekla je Maja.